U proteklih 10 godina smo zajednički ulagali negde oko 125 miliona dinara, samo u ovoj godini 39 miliona dinara sredstava je opredeljeno od strane sekretarijata za projekte u lokalnoj samoupravi ADA. Ovo je najveći pojedinačni projekat, 20 miliona za izgradnju kanalizacije, ali imamo i dva zajednička projekta u domenu vodovoda, jedan od 9 miliona, jedan od blizu 5 miliona, ako se ne varam, predsednik opštine će me ispraviti.